Čitave doline, visoko sam u brdima, u kraljestvu mira. Magla se podigla kao niski oblak i sve je mutno kao naslikano vodenim bojama. Misli su mi rastrzani, trudim se da ih složim, dok kiša doboje po daskama i grmljavi na prolama. Na putu sam ka hramu gde sam čuo da služi monah koji uči strpljenju, vrlini duha. Posle duela sa učenicima ko ostanem na nogama, dozvolit će mi da njegovo učenje posluša. Već godinama lutam, bez krova nad glavom, u potrazi za istinom koja ublažila bi nemir. I ne verujem stvarno u monahovu priču, ali idem da se suprotstavim čoveku meni ravnom. Ako se ispostavi, ko što verovatno hoće, da je samo folira koji obmanjuje slabije, neću ni sekunde zastati da promislim pre nego što mu drvenim mačem glavu razbijem. Vremena su takva da ljudi traže uteku, a lukavi to naravno izvrću u svoju korist. Svestan sam da sve što radim i nema neku poentu, barem ne onako na prvi pogled. Uvijek se smirila kroz oblake na horizontu. Levels, to i neki remi, slušam elektron kao. A zašto snimate to mogli zove? Zašto Mandija Fred kaže koju pesmu. Aha, da najdeš svoj video sutra. Vas, ja. Levels, Savići. Dobro. Jel smo čuli šta je? Ajde, reći. Savići, Levels. Važi, hvala, čao. Juice.
GMS. Hvala, čao. Nekad kući srećan, nekad sve izgubio, nekad ženu grlio, nekad kaldrmu ljubio.